U Gradskoj bašti održana je konferencija za medije na kojoj je najavljen početak nove školske godine za studente Fakulteta za menadžment u Zrenjaninu. Dekan fakulteta Goran Kvrgić rekao je da je FAM u Zrenjaninu prisutan već 4 godine i da je cilj od samog početka bio da se svake godine onima koji upisuju fakultet kroz akreditaciju atraktivnih obrazovnih profila ponudi nešto novo i da je novina ove godine menadžment u zdravstvu. On je rekao da će u narednih 20-ak dana biti završeni radovi na renoviranju zgrade nekadašnje komiteta, ali da ipak zbog trenutne epidemiološke situacije studenti nastavu neće pratiti u ovoj zgradi, nego preko online platforme. Zgrada je pri kraju, mislim u narednih nekih 20-ak dana će biti gotova. Nažalost, nećemo odmah moći da je koristimo iz razloga epidemiološke situacije. Doneta je odluka, kao i većina fakulteta, i mi ćemo raditi online nastavu sada u ovom trenutku. Pratit ćemo normalno šta se dešava i kakva će situacija biti i spremni smo u svakom trenutku da pređemo na klasičnu nastavu, da tako kažem. Studenti ništa ne gube online nastavom jer mi imamo već odavno virtualnu učionicu gde bukvalno u realnom vremenu se odvijaju nastava. Profesor komunicira sa studentom, student sa profesorom. Tako da jednostavno što se toga tiče nema nikakve razlike, da tako kažemo, u nastavi. A šta će u budućnosti biti, vidjet ćemo. Uglavnom zgrada će biti gotova i spremna da primi studente, a sve dalje ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Govoreći o tome šta će se nalaziti u zgradi nekadašnje komiteta u kojoj će biti smešten Fakultet za menadžment, Kvrgić je rekao da će pored obrazovnih u ovoj zgradi biti dostupni i kulturni sadržaj. Zgrada je zamišljena da bude kulturno-obrazovna, dakle bioskopi će biti pretvoreni u pozorište, odnosno bit će i bioskop i pozorište, bit će galerija slika, da tako kažem, u tom nekom kulturnom delu zgrade, a u obrazovnom delu zgrade bit će učionice, biblioteka, čitaonica, dakle sve ono što jedan fakultet mora da ima da bi ovde bio akreditovan i odnosno mogao da radi. Pored toga napravili smo, odnosno završavamo salu, tako da će biti ponuđeno svim plesnim grupama kojih ovde ima popriličan broj, da mogu da je koriste i jednostavno želimo, kažem, da ta zgrada u stvari bude na raspolaganju Zrenjanincima i da je koriste što je više moguće. Na fakultetu ima 7 smerova, 4 na osnovnim studijama i 3 na master studijama, a studentima će u saradnji sa partnerima fakulteta biti ponuđena i mogućnost studiranja menadžmenta u saobraćaju, tehnologije hrane i mašinstva, rekao je Kvrgić uz napomenu da je u toku septembarski upisni rok i da svaki smer može da upiše po 30 studenata. Imamo 4 smera na osnovnim studijama, dakle to je ekonomija, informatika, menadžment u medijima, inženjerski menadžment, 3 smera na master studijama, to je menadžment u javnim nabavkama, ekonomija i menadžment u zdravstvu ili zdravstveni menadžment. To je ono što mi imamo akreditaciju, dozvolu za rad. U saradnji sa našim partnerima ove godine bit će menadžment u saobraćaju, odnosno saobraćaj, tehnologija, hrane i mašinstvo. To je ono što trenutno, znači, će se kod nas moći studirati. Možda ćemo moći da obezbedimo i pravo za ovu godinu, ali za sad još uvijek nismo potpisali ugovor sa fakultetom, u fazi smo pregovora. Vidjet ćemo za narednu godinu, ja se nadam da ćemo imati i 2 master smera sa fakultetom, odnosno univerzitetom iz Italije. Dakle, trudimo se stvarno da pružimo maksimum i da otvorimo mogućnosti što je više u našoj moći. Po 30 studenta može da se upiše na svaki smer. Septembarski upisni rok je u toku, dakle niko nigde ne kasni, ima još uvek vremena. Kogod je zainteresovan može da se javi našem predstavniku ovde u Zrenjaninu. Tako da sve informacije ima na sajtu, na Facebook stranici, Instagram stranici, dakle svi vidovi komunikacije su tu, svako ko želi, mi smo spremni i raspoloženi. Dekan Fakulteta za menadžment je još rekao da ovaj fakultet nudi savremena znanja i mogućnost da ljudi studiraju ono što žele i ono što će ih jednog dana učiniti uspešnim, a da sve to bude u skladu sa privrednim potrebama kako Zrenjanina, tako i naše zemlje.